Dragi prijatelji, ja mislim da je svima nama čast i zadovoljstvo što smo danas ovde i što smo na ovoj jednoj lepoj izložbi i pre nego što bilo šta krenemo dalje, jedan veliki aplauz za sve one koji su organizovali još jednom. Direktorka ih je predstavila i zaslužuje jedan veliki aplauz. Prijateljstvo Afrike i Srbije je uvek postojalo i ja sam lično imao prilike da vidim gde god sam putovao da u Africi, u afričkim zemljama, kogod kaže Srbija, to je magična reč koja znači prijateljstvo. Jedan mali period kad nismo toliko obraćali pažnje i nekako smo zaboravili na naše afričke prijatelje, ali zahvaljujući našem predsedniku Vučiću i zahvaljujući ministru spoljnih poslova Ivici Dačiću, jedan od strateških odluka koje smo doneli na vladi jeste da to prijateljstvo i tom prijateljstvu vratimo stari sjaj. Imamo zadatak da radimo na terenu, da sa našim afričkim prijateljima radimo svakodnevno i da to prijateljstvo učvrstimo i vratimo ga na onaj stari sjaj i put koji je nekada bio. Pored sporazuma koje imamo, ali to su papiri koji daju samo svima nama osnov, ja ću da vam kažem iz ličnog iskustva kad sam bio ministar odbrane, donao sam odluku da za sve afričke zemlje, za sve naše prijatelje koji žele da školuju svoje oficire u Srbiji, da to školovanje bude besplatno i da to mogu iz godine u godinu da čine, jer ja mislim da to je jedan od najboljih načina kako možemo da u budućnosti to naše prijateljstvo bude još na većem i višem nivou. Hvala vam što ste danas ovde, hvala vam što ste u ovom broju, to potvrđuje naše prijateljstvo sa Afrikom. Ovo je ustanova koja između ostalog i neguje tu tradiciju i pokazuje tu jednu afričku kulturu, gde naši građani mogu da vide šta to sve nudi Afrika, da Afrika je zemlja, odnosno kontinent koji nama nije tako daleko, da Srbija jeste u Evropi, ali da jedan deo našeg srca živi i u Africi. Pre nego što otvorim izložbu, još jednom samo da kažem hvala Egiptu na ovoj lepoj izložbi, hvala svim ovim autorima, živela Afrika i živela Srbija.